Udahni duboko. Izdahni polako. Sjeti se onoga što si izgubio. Možda je to bio čovek, možda prilika, možda san koji nisi ostvario. Bol je bio stvaran, ali znaš li da ti je svaki gubitak doneo i lekciju? Nekad te gubitak nauči i onome što radost nikada ne bi mogla. Kada nešto izgubiš, tek tada shvatiš koliko ti je značilo. Koliko puta si mislio da će nešto zauvek trajati, a onda si tek kroz njegov odlazak naučio da ceniš ono što ostaje. Gubitak te uči zahvalnosti. Uči te da ništa nije sigurno i da ništa nije večno na ovom svetu. Uči te da ceniš trenutke, jer znaš da mogu nestati u trenu. Gubitak te uči poniznosti. Podsjeća te da nisi gospodar svog života, već da postoji sila veća od tebe. Da tvoj plan nije uvijek Božji plan i da njegov put uvijek ispravniji, ma koliko te boleo. Gubitak te uči snazi. Ono što misliš da će te slomiti, zapravo te oblikuje. I svaki put kada preživiš ono što nisi mislio da možeš, u tebi se rodi nova snaga, nova mudrost, nova dubina. Možda danas žališ za onim što si izgubio, ali jednog dana shvatit ćeš da si kroz taj gubitak pronašao vrednosti koje bi drugačije ostale skrivene. Shvatit ćeš da je svaka praznina zapravo otvorila prostor za nešto novo. Shvatit ćeš da te Bog kroz gubitak učio da voliš dublje, da budeš zahvalniji, da živiš punije. Jer ponekad samo kroz gubitak naučiš da vrednuješ ono što nikada ne bi primetio u obilju. I baš tada iz bola rodi se mudrost. Zato nemoj da gledaš svoje gubitke samo kao kraj. Oni su učitelji, jer nekad te gubitak nauči najvećoj vrednosti. I onda shvatiš, nisi izgubio sve. Dobio si novu snagu, novu mudrost i novu priliku da voliš život još iskrenije.